Nalazim se u Poštanskoj štedionici u ulici 27. marta i to došao sam u 9:20, a onda redom jedan po jedan broj od šaltera do šaltera da bi se nešto kao rešilo. I evo 10 do podneje, znači od 9:20 još nisam završio posao. Nema neke gužve, nije tako strašno, ali su šalteri ekstremno spori. To je katastrofa. To kako se funkcioniše i kako radi, to nemam reći. Zaista. Očigledno da je smanjeni broj šaltera, vidi se, ljudi su na godišnjem, ali bez obzira ovo nije normalno poslovanje. Apsolutno. A da ne govorimo o onima koji idu preko reda i koje čak i čuvari uvode preko reda.